Tokom sinoćne emisije Zadruga Narod pita došlo je do žestoke svađe Aleksandre Nikolić i Ane Ćurčić, kada je pobednica spomenula Ani ćerku, nakon čega je Ćurčićeva kontaktirala bivšeg supruga i Ivinog oca. Aleksandra je alarmirala policiju, a zatim je Ana pozvala Acu Bulića kako bi odgovorio na prozivke Aleksandre i Filipa Cara. Ona se raspitivala za Aleksandru i pokušavala da se naoruža dokazima, Nikolićeva je uzvratila uvredama. Nisam znala da moj život toliko zanima Aninog dečka. Zanimljiva stvar, moram priznati. Ja sam zaljubljena u Filipa, tako da džabe se raspitivao. Ništa od toga odmah da vam kažem. Ali razumem čoveka i ja bih se raspitivala za druge da moram da legnem sa Anom. A i da je trpim dok se ne ugradim u prodaju ćerkinog dečka nekom klubu. Tako kažu. Ja samo pričam šta sam čula. Nasmijala se Aleksandra pa je dodala. Želim im svu sreću do tada, a posle Ana može da nastavi da tera cirkus, pošto je napravila cirkus od svog života, a ima veliku decu. Žalosno, zaključila je Nikolićeva za Pinkeres.